Ovoga jutra sa nama je ministar za rad, gospodin Zoran Đorđević. Dobro jutro, ministre, dobrodošli. Evo, prvo ćemo krenemo, imamo puno tema ovoga jutra, puno je aktualnih stvari, svašta se dešava. Evo, mi se sad informišemo šta je negde najvažnije. Sastanak koordinacionog tima za praćenje ekonomskih migracija je bio. Kakva je situacija, koja je statistika? Kažu da najviše ljudi napustilo Srbiju između 2009. i 2013. godine. I dalje imamo ljude koji idu, ali... Ne, mi nismo znali, jer se po inerciji kaže sve više mladih ljudi i to se ponavlja. Ekonomska migracija postoji. To je nešto što je činjenica, nismo ni mi i postoji i u članicama Europske unije i u Rumuniji, gdje je 3 miliona, u Bugarskoj milion, u Hrvatskoj pola miliona. Ajde da se ne poredimo sa njima. Recimo Češka ima veliki problem sa ekonomskim migracijama i ne zna kako da nadomesti i ona želi da uveze radnu snagu. Ali meni što je bilo interesantno to je da recimo 2009. 2013. to sam gledao jednu studiju, profesor Grečić je doneo, da je najviše i bilo je uvek migracija, a onda u tom nekom periodu je bilo najviše i onda postoji kao blagi pad. Naravno, taj pad ne treba da nas zavara, on postoji i danas i svakako problem ekonomskih migracija je nešto što nam stoji nad glavom i problem sa tim uvek postoji kao mogućnost da bude još veći. Sad, mi moramo nešto da uradimo svakako. Mislim, ima oni kritičari koji kažu vi tu ne možete ništa da uradite, ali... Jer to je trend... Tako je, ali mislim da smo prva zemlja koja smo išli u susret tom problemu, jer taj problem kad uđete u Europsku uniju, kad se otvore granice, onda postaje nešto iz čega ne možete da izađete. To pokazuju i zemlje koje su sad u Europskoj uniji. Nismo sigurni da li je teže ući ili izaći. Pa, da vam kažem, mi moramo da vidimo, izuzetno mi se dopada, i verovatno zato sam i član vlade i poštujem politiku našeg predsjednika Aleksandra Vučića, ta politika toga da mi imamo plan, da ne radimo ništa ad hoc, da ne radimo ništa da imamo neke kratkoročne poene, već da vidimo gde nam je budućnost, šta nam je cilj naše zemlje u svim segmentima, pa sad i u ovom segmentu ekonomskih migracija, ako uzmemo njih, gde se Srbija nalazi, ne znam, za 50 godina. Jer mislim da to treba da bude opšti cilj i opšti konsenzus svih. I da za 50 godina, kogod bude bio tada, da zna, samo je pitanje načina kako da dođemo do tog cilja. A svi treba da imamo i konsenzus, valjda svi najviše volimo našu zemlju i da znamo gde želimo da ona bude. A ne sada da neko kako bude prođe 10 godina, sad menja potpuno neku politiku toga gde i viziju gde treba Srbija da bude. A radi se o trendovima koji traju decenijama, nije to od juče. Naravno, pa svi znamo u doba i Socijalističke federativne republike Jugoslavije, svi su pričali o tome, naši gastarbajteri u Nemačkoj, ljudi su odlazili. Beč, postoje, tako reći, najveći drugi srpski grad. Nije to nastalo, ne znam, toliko davno. To se sve dešava posle Drugog svjetskog rata. Ali rekli ste da se to ne odnosi samo na mlade, već i na starije građane i naravno i na one koji žele da... Pokušavamo da napravimo plan koji će biti opšti za generalno rešenje te probleme. Evo, problemi su u gradskom saobraćaju, masovno odlaze vozači autobusa. Ja mislim da mi možemo to da preokrenemo. Mada evo, sad se vraćaju. Teško je, da vam kažem, teško je, ali sve ono što radimo, svi rezultati koje pokazujemo u ekonomiji, u privredi, pokazuje da imamo jedan pozitivni trend. Možda ne možemo i ne možemo sigurno trenutno nešto da zaustavimo, ali ako radimo i ako imamo jasnu viziju šta hoćemo, ja sam uveren da možemo. Taj plan postoji, strategija postoji. Sad bi ja to poredio sa sportom i nekih 90. godinama, iako niko nije verovao, ali smo to uradili. Evo, možemo da pređemo i na, da kažemo, srećan epilog jako teške situacije. Vi ste posjetili malog heroja Tadiju, dečak koji je ostavljen u korpi pored puta. Socijalna služba je uspešno odradila svoj posao. To je školski primjer, ajde da gledamo sa te strane kako je ceo slučaj odrađen, ali ono što je bitnije od svega jeste da je on živ i zdrav, da se nalazi u hraniteljskoj porodici i da verujem da ga čeka svetla budućnost. To je samo bila, da kažem, prva poteškoća, verujem i posljednja njegova u životu. Šta će se dešavati u narednom periodu? Pa u narednom periodu mora da prođe prilagođavanje, da se prati njegovo stanje i on će biti u hraniteljskoj porodici, u biološkom okruženju i u jednom trenutku kada se steknu uslovi, onda će ići u proces usvajanja. To je krajnji cilj, znači život u biološkoj porodici, normalno odrastanje, detinjstvo i sve ostalo.
Naravno, niko ne može da zameni roditelje u 100%, ali... To je bio školski primjer, da kažemo, kako je socijalna služba odradila svoj posao, ali evo imamo posljednjih dana, čitamo najgori scenarij što se dešava u domovima za... Mi hoćemo samo da to ispravim. U ovoj godini očekuje nas zakon o dečijem ombudsmanu i o pravima deteta u Srbiji, novi. I sad je on trenutno u fazi izrade, uskoro bi trebalo da izađe i da dobije svetlost dana i javnu raspravu. Ali ono što je bitno to je da ćemo vidjeti da u njemu već predvidimo takve okolnosti i da bude dosta lakša procedura kad su u pitanju recimo roditelji koji ne žele ili da ne moraju da rade ne moraju takve stvari da rade, nego da postoji način kako da se to uradi, jer ne želeći da ugrozimo bilo čiji život. Jer bilo je i nekih nemilih slučajeva u centrima socijalne rada i govorilo se da tu sve nešto nije bilo u redu. Svesni smo mi činjenice da nije kako treba. I mislim, to je, ja mislim da je veličina toga. Oni se praktično, svaki centar socijalni rad se ponaša kao država u državi bez neke velike kontrole. Nije. Sad ću vam reći, evo šta je. Jel ste vi uspostavili kontrolu na svim centrima? 2011. godine je urađena, i to znaju, mislim, ne treba sada da krijemo, jedna reorganizacija centara za socijalni rad koja se pokazala, i to će vam reći svi zaposleni u centrima za socijalni rad, nije se pokazala uspešno, nisu oni bili za tu reorganizaciju, ali ona je urađena kako je urađena. Mi moramo sada da vidimo kako da to vratimo. Kao i ove ekonomske migracije. Nije stvar koja može se reši preko noći. Možete takve stvari da uradite za jedan dan, ali da vratite ili da unapredite, potrebno je vremena. Nama je interes da centri za socijalni rad imaju potpunu funkcionalnost. Nikome nije u interesu da oni ne rade iz razloga što građani tamo dolaze zbog potrebe za pomoći nekom. Nužda ih natera da dođu u centar za socijalni rad. Niko ne dođe u centar za socijalni rad zato što nema šta da radi sam sa sobom. Uvek traži neku vrstu pomoći. Da bi građani dobili adekvatnu pomoć, ti ljudi koji rade tamo moraju da imaju zadovoljstvo što rade taj posao. Ali Centar za socijalni rad je na jako lošem glasu u godinama unazad zbog raznih situacija porodičnog nasilja. Ja vam kažem, ja sam na njihovoj strani. Da li je to zakonu problem? Niko sada ne garantuje da su to ljudi koji tu rade. Tada je urađena ta decentralizacija i reorganizacija. Voditelji slučajeva, dati su kome su oni odgovarali? Gradu? Lokalna samouprava je njihov osnivač. Opštine, znači ne Republika. Ne, grad je taj opština je taj koji je titular nad Centrom za socijalni rad. Oni rukovodstvo biraju. Mi plaćamo određeni broj radnika, u većini slučajeva to u procentima nekada bude i 99% radnika koji rade tamo, poverene poslove za ministarstvo, ali njima je titular opština. I sad tu postoji taj sukob toga šta rade, za koga rade i kako rade. Nemamo nikakvo pravo da se mešamo u organizaciju posla, ali na neki način posle budemo krivi ako nešto ne valja. Sad tu mi moramo, i bilo bi, da kažem, ne bi bilo dobro da ja presuđujem u tome. Ja želim upravo sa tim ljudima i zato imam te česte sastanke sa direktorima, da vidim s njima kako mi to da uredimo, jer tu treba struka da kaže kako to treba da bude najfunkcionalnije. Ako sećate, mi smo prošle godine u maju i uradili i dobili jednu analizu svega šta su problemi i objavili smo, postoji na našem sajtu, to je, mislim da ima 272 strane, analiza svega šta smo videli, koji su problemi i šta treba uraditi. I mi smo sebi dali cilj da u naredne 2 godine to i odradimo. I imamo neki hodogram kakav smo napravili plan. Kažem, nije stvar koja može se reši preko noći, ali svakako hoćemo. Od materijalnog položaja, od uslova, od organizacije, od poslovnih procesa, bukvalno sve da prođemo i sve da unapredimo. Nemamo vremena mi da čekamo i da prođe neko vreme da neko drugi to radi. Uvijek će nekog da sačeka. Najčešće su to životi u pitanju, posebno kada govorimo o deci, o nasilju u porodici, o roditeljima. Razvodi, usvajanja, socijalne pomoći, dečija zaštita, bukvalno sve je tu, upis dece. I to je bilo jako kritično, tako je. Svi su to segmenti što radi Centri za socijalni rad. Jer roditelji se svete jedni drugima preko dece i to ide preko Centra za socijalni rad. To je baš mesto za te obračune. Imali smo i ubistva, imalo je svega. Ali Marić, znate kako je? Tu je, pošto je Centar za socijalni rad nekako sa svoje stručne strane treba da opredeli se za jednu stranu. Šta je najbolji interes deteta? Uvek ona druga strana uvek kaže da
ova nije u pravu i da, ne znam, postoji neki interes. I da nije neutralan i da... I uvek će biti toga. Šta god mi budemo radili, bit će toga. Ali meni što je bitno da ti ljudi rade stručno, da budu potpuno nezavisni, da probamo da im obezbedimo tu nezavisnost, da oni budu zadovoljni sa svojim poslom, da imaju pravo na edukaciju, da dokvalifikaciju, da stalno uče, da im pružamo mogućnosti toga i to smo potpuno zaboravili. Ja ne sjećam se i nisam čuo od njih da je ikada bilo u nekom skorijem vremenu, možda u posljednjih 20 godina, da je neko ulagao u njih da kasnije da idu neke, da tera ih da idu na neke seminare. Osim kad je bilo nešto, možda neko, da kažem, zadovoljstvo ili neka proslava, pa negde neko ode na nešto, pa kao to se zove tako. Ali da imamo stručno i organizovano seminare gdje će oni da sebe usavršavaju, ja mislim da ih nije bilo. A i usvajamo i evropsku praksu u centrima. Pa, da vam kažem, ja mislim da smo imali i ranije, 90. godine ili u staroj Jugoslaviji, imali smo dobre centre za socijalni rad, kažem, onda smo se, kao i u svemu, prilagodili nekim drugim uslovima, sad pokušamo opet da se vratimo. A sad opet pokušamo da se vratimo. To je kao dualno obrazovanje. Ranije smo imali, i ti i ja smo imali stručnu praksu, tako, bili smo na praksi, to je bilo obavezno, to se nije zvalo dualno obrazovanje. To se zvalo šuvarica, ali ja sam generacija ranije, to su te klasične gimnazije. Znači, ti si mlađi, pa je već bilo uvedeno ovo. I jeste, bila je gimnazija isto. Nije, nego kažem, bila je reforma školstva. Nisam baš toliko mlađi. Toga se većina nas ne sjeća, ali i dobro. Nismo generacija, ali tu... Da, ti nisi bila ni rođena tada. Kad smo mi išli, to je ta šuvarica. 89. 10. tako nešto je bila. To je šuvarica, to je ta reforma velikog obrazovanja. Praktično to je ovo što se i sada govori i što je u Evropi se primenjuje. Nisu bile gimnazije, nego su bile obrazovno-vaspitne organizacije usmerenog obrazovanja. To je usmereno obrazovanje i šuvarica. Za nju je to kao... Ona se nije bila. To je sve što znam. Šalim se, naravno. Moramo se dotaknemo i teme doma u Tutinu, gde se dogodilo, kako ocenjuju, više incidenata nego u svim ostalim domovima zajedno. Šta se sada dešava? Evo ima izjava. Ocena kontrole da je dom u Tutinu najgori u Srbiji. To je dom za lica ometena u razvoju u Tutinu. Mi imamo stalne kontrole u Tutinu. Sad u posljednje vreme imamo i novi upravni odbor. Vidjet ćemo šta je. Mi stalno pokušavamo tamo nešto da promenimo. To je godinama... 4 direktora, ništa se menjalo nije za njih godina. Da vam kažem, ja jedino što mogu to je da menjam upravne odbore direktori i da nalažem mere kako da se uradi. Pa valjda će oni da rade najbolju interesu tih ljudi. Jedino da ja dođem dole i sad ćemo probati da uradimo nešto vanredno, nekim vanrednim merama da probamo da pomognemo Tutinu i da probamo da nametnemo bukvalno neko bolje stanje, gde ću ja lično biti na tome uključen da nadgledam i da mi šalju redovne informacije. Evo, vi ste to izjavili da sa 2013. godine izvršeno 9 redovnih i vanrednih kontrola i da inspekcija... Tako je, i pozvata i budžetska inspekcija da dođe Ministarstva finansija dole. To su sve stvari koje su nasleđene iz ranijeg perioda. Ništa ne krijemo. Bukvalno treba da odgovara svako i mislim da prvi put kad bude neko odgovarao za bilo koje stanje nečega, da će to valjda prizvati pamet i sve one koji misle da će proći nekažnjeno. Ali to se sada postavlja pitanje, pošto je niz bizarnih incidenata se dogodio, da li je to stvar osoblja koje je tu radilo, njihove nezainteresovanosti, nestručnosti ili uslovi u kojima su živeli ove osobe? Nemamo za sada još, ne tu, nego uopšte, ne imamo odgovore. Uglavnom sve, da kažem, to su ustanove gde, nažalost, takve stvari su vrlo česte, ali to je sada igra slučaja s obzirom da se desilo ovo u ovom jednom drugom domu, pa je sada to nekako u žiži javnosti. Mi imamo non stop informacije o kad se to desi i mi u svakom slučaju, kad god se desi smrtni slučaj, obaveste se nadležni organi koji izvrše uviđaj. I ukoliko bilo šta ima što nije kako treba, naravno niko neće biti aboliran od toga i bit će podignuta krivična prijava i treba da odgovara. Mi nismo imali do tada takvih slučajeva. Ali šta znači to, kaže, ko se brine i kako o korisnicima kada se dave, smrzavaju i umiru često? Dakle, to nije samo stvar neke... Dobro, ja ne bih izlazio dok ne bude završena obdukcija. Bilo je tako i u prethodnom slučaju, pa se ispostavilo da je bila prirodna smrt. Ne bih ulazio dalje od toga dok se ne završi. Da ne dajem nekakvu ocenu, ukoliko postoji bilo šta od toga, onaj ko je kriv odgovaraće. Ja sam odmah preduzeo mere s obzirom da tamo posle prve inspekcije ništa nije urađeno. Kad se desilo taj slučaj, bila je sljedeća vanredna inspekcija. Ja sam
odmah reagovao tako što smo direktora smenili, postavili smo drugog direktora, odnosno direktorku, i njoj je naloženo da nam da plan kako ćemo da sada nešto promenimo dole, vidjet ćemo. Sad, to je ono što, to je prva mera kao i u Tutinu. Sljedeća mera je da idemo vanredno postavljenje nekog nadzora koji će onda da vrši svakodnevno nadgledanje toga kao što ćemo da radimo u Tutinu. Ali to su, da vam kažem, to je nešto što je započelo davno, niko se nije bavio time i sad vi kad uzmete i kad ja počnem da pričam o tome, sad svi misle to se desilo juče. Nije se desilo juče, to ima jednu genezu dešavanja tamo svega šta se dešavalo. I to je u takvoj sredini gde Tutin, gde se svi znaju, vrlo teško ljudima koji rade dole da bilo šta rade, ili oni međusobno na neki način, ajde što se znaju, uglavnom su i rođaci. Ali Centar za socijalni rad u Temerinu konstantno podržava preko 100 korisnika. Vi ste i posjetili Temerin i kakva je tamo situacija? Pa vidite, mi imamo tih gerontoloških centara koji brinu o osobama sa mentalnim potrebama i poteškoćama i za decu. Imamo preko 70, 79 koji su osnivači država. A ima dosta i privatnih. 97-8% su sasvim zadovoljavajući, neki su i u odličnom, da kažem, i funkcionišu odlično. Nama jeste ideja da oni svi budu takvi. I ideja je da mi, bukvalno kad radimo kapitalno nešto, odradimo u centru i da taj centar od tada postane to. Verujem da ćemo ove i sljedeće godine završiti sve i da će svi, i neće biti više ovakvih neželjenih kao što je Tutin ili kod Blaca, da budu takvih više slučajeva. Naravno, dešavat će se uvijek propusti, oni treba da budu sankcionisani, niko ne treba da bude... I nažalost, kad god se desi neka tragedija, kad se desi nešto neprijatno, neka nesreća, mi onda počnemo i da razgovaramo o tome. Jer kad je redovna situacija, mi ne obraćamo pažnju. Jedna od stvari koju sam, među prvim stvarima koje sam uradio, jeste kad sam došao kao ministar, obišao sam kuline koje su onako najspecifičnije kod nas u zemlji. To ljudi treba da znaju, one se nalaze kod Aleksinca. Tu su najteži slučajevi i mi smo vodili i novinare. Posle toga našeg boravka tamo, mi smo uložili napor i sredstva i napravili plan kako da tamo dovedemo taj u jedno mnogo bolje stanje. I verujem, ja mislim da ćemo vrlo brzo da, opet pošto su bili tada i novinari, opet organizujemo jedan odlazak tamo, da novinari sami vide kako je, tad su vidjeli kako je bilo, a bilo je zadovoljavajuće, a kako je sada. Tako ćemo isto da uradimo sa svim ovim. I nema taj, neka vide svi. Ja nisam, da vam kažem, ne osjećam sebe nešto krivim, a i da jesam kriv, nema razloga da nešto krijem. Ja želim da se prikaže sve. To je Srbija. I mi treba da radimo na tome. Neki ranije su to sve skrivali, a to je sve bilo, to je sve postoji. Da vam kažem, ali ne ovako. Ne ovako transparentno na taj način. Ali sad, ja nema razloga. I želim da se vidi, jer ja želim da i javnost tera sve nas da radimo ka tome da tim ljudima pružimo najbolje moguće uslove. Nemam nikakav problem. Pa bilo bi suludo da ja sada kažem, ne želim ili ne bi valjalo tamo da uložim na nekom drugom mjestu. Ne, želim da uložim tamo i želim da svi izgledaju na nekom najvišem mogućem nivou. Pratit ćemo priču pa ćemo i vidjeti šta se tačno dogodilo. Ministre, hvala vam puno. Hvala vam.